Do kraja avgusta meseca trebalo bi da bude završeno asfaltiranje nastavka bulevara Vojvode Putnika, najavio je gradonačelnik Čačka Milun Todorović. Nastavak bulevara spojiće Kolubarsku i ulicu Strahinjića Bana, a samim tim i Trnavsku i ulicu dr. Dragiše Mišović. Do proleća bi, prema njegovim rečima, trebalo da bude izgrađen i most preko Lozničke reke. Bulevar Vojvode Putnika od Stare Mlekare do Lozničke reke već jedan asfaltni zastor je postavljen. Ono što smo dogovorili sa izvođačima, to su takođe Putevi Čačak, investitorom Putevima Srbije, našim nadzornim organom ispred javnog preduzeća Gradac iz Čačka. Veliki posao takođe završilo je gradsko pravobranilaštvo. Sporazum o isplati naknade štete i za zemljište i za objekat u Birčaninoj ulici. Očekujemo ovih dana da uklonimo taj stambeni objekat i da, ono što je ima važno, pored ulica Strahinjića Bana, Kolubarske, uključimo i Birčaninu ulicu u bulevar Vojvode Putnika. Naše javno preduzeće Vodovod, kao i JKP Čačak, Telekom, EPS, uradili su veliki posao. To je samo grad Čačak koštalo oko 40 miliona dinara iz našeg budžeta vezano za infrastrukturu, podzemne instalacije, a završni habajući sloj do kraja avgusta očekujemo da bude u punom profilu i da za saobraćaj bude osposobljena ulica, odnosno deo krak bulevara Vojvode Putnika od Stare Mlekare sve do Nemanjine ulice. Dakle, kroz Birčaninovu ulicu do Nemanjine ulice, a naravno tokom jeseni očekujem da završimo projekat i mosta preko Lozničke reke, da na proleće izgradimo i most i da izvlastimo još 4 objekta i zemljište ispod objekata i da na proleće najkasnije do leta završimo bulevar Vojvode Putnika do bulevara Oslobođenja sa kružnim tokom koji će spajati bulevar Oslobođenja, bulevar Vojvode Putnika, ulicu dr. Dragiše Mišovića i Nemanjinu ulicu.